Ova nedelja je jako bila interesantna za mene. Kod sve četiri devojke sam se lepo proveo i bilo mi je baš prijatno. Danas je dan kada treba da odaberem jednu devojku od njih četiri koju ću voditi na večeru. Pri izboru devojke, za početak obratit ću pažnju na izgled, a pored toga i kakva je ona osoba. Ja sam već donekle doneo odluku, mislim da sam siguran koju ću devojku odabrati za večeras i mislim da neću pogrešiti. Ja sam za Dragana, kuvala utorak. Glavno jelo je bilo piletina na azijski način, a za dessert su bile bombice. Sve u svemu, sa Draganom sam se sjajno provela i veče bilo fenomenalno. Ja sam za Dragana kuvala u ponedeljak, za predjelo sam napravila tost hleb sa tunjevinom, za glavno jelo sam napravila piletinu sa krompirom i kukuruzom, a za dessert sam imala kao poslasticu sladoled sa piškotom. Lepo sam se provela sa Draganom, veče je bilo prijatno, romantično, oduševio me, tako da nisam imala neke zamerke, nešto pretera. Dragan mi se dopao kao osoba, mislim da sam se ja njemu dopala fizički, celo veče me obasipao komplimenti. S obzirom da je veče bilo sjajno, mislim da imam velike šanse da pobedim. Naravno da bih voljela da pobedim, ali se sigurno neću razočarati i ako ne pobedim. Ja sam Ivana, za Dragana sam kuvala u sredu. Za predjelo pravila sam bruskete sa sosom pesto dženoveze. Glavno jelo bili su plodovi mora sa taljatelama i za dessert bila je voćna salata. I mislim da mi se to dopalo. A večer po meni proteklo super, onako, bilo je sasvim spontano, lepo smo razgovarali, imali smo dosta tema za razgovor. U početku sam imala malo tremu, ali kasnije je sve, bilo sve bolje i bolje. Dragan mi se dosta dopao i mislim da sam se ja njemu čak dopala. Prosto, tokom razgovora pronašli smo se, dosta osobine su slične, su i kod jednog i kod drugog. I jako mi se svidjelo to što smo, recimo, oboje emotivni, romantični, tako da mislim da bi to bilo sasvim ok kombinacija. Ne znam kakva mi je konkurencija, tek treba da se sretnem sa ostalim devojkama, ali volela bih da pobedim. Ja sam juče spremala za Dragana, spremala sam švajcarski rešeti, pilegospođe ston i čokoladni kolač. Večer je protekla solidno, nije uopšte bilo loše, bilo je duhovito, zanimljivo, interesantno. Dragan mi se jako dopao kao osoba, mislim da može da bude jako dobar prijatelj i drug. Mislim da sam mu se dopala kao osoba. Mislim da nemam baš neke šanse za pobedu zato što sam ubeđena da nisam njegov tip, mada mi to nije ni bio cilj, ni pre nego što sam ga videla, tako da bitno je samo druženje. E pa, devojke, naše večere sa Draganom su gotove. Kod koje devojke je Dragan bio prvi na večeri? Kod mene, ali nešto se nisam baš dobro pokazala u kuvanju, bar je on tako rekao. Za predjelo sam imala kao neki prepečen sos hleb i tako, ono što nešto nije svidelo, kaže da je izgorelo. Glavno jelo takođe mu se nije svidelo, ne znam zašto, kaže veoma uobičajeno, ali mu se zato dezert svideo, pa se nadam da možda mu se i ostalo sve što sam imala da ponudim svidelo. Druga devojka. Da. Moram da je bilo nešto interesantno, čuste tako su me zgaranjala, sigurna sam. Pa dobro, pa ja, ako odredim se u predaći, pa lepo smo se složili, mislim, jer je ovo kako ga videla na vratima, koji to nije želim. Prškivala si višnji, priznaj. Pa ja pa isto, ove. Ja sam jako ništa drugo. Poklica, poklica, mnogo poklica, da to ne. A ne bitno. Ali možda sam mu se svidela. Pa nema veze šta sad. Ne, znam da ja sam mu se svidela u metru u koje sad. Nismo baš. Pa dobro. A komentari kranja? Mislim da mi se dopalo. Mislim da se njemu dopala moja kuhinja, da je bio oduševljen glavnim jelom. Lepo. Pa dobro. Jel ti zvari mi bilo dosta? Da. Kod mene je bio kut već, znači ovaj, bilo je dobro, ali imala sam temu baš u početku. Da. Nisam znala ko će se šta će se pojaviti, ne znam. Ovaj, dogovarali smo po visini jednu drugom. Sa onom priču išlo spontano skroz, znači meni je bilo okej, stvarno mi se dopalo, ono, plašala sam se kako će, ne bude onih pauza u priču, to mi je najgore, to se inače se toga strašno bojim na sastanku, zbog toga i ne volim te sastanke na slepo, jer nikad ne znaš šta možeš nekim da pričaš i tako. Ove, ali u suštini baš je spontano išlo na stvarno do teme, ono što smo imali za razgovor, tako da svidalo mi se, okej je bilo. Strela sam se sa devojkama, razgovor je tekao super i ne predstavljam i konkurenciju, ne vidim ih kao konkurenciju. A tvoj utisak? E pa znaš kako, ovaj, prvi utisak, on je uplašen. On se plaši nečega, znaš, baš je onako bio nekako
što je jedan uplašen, istraumiran, znaš, ali upustio se kasnije, bio okej, zanimljiv, to super. Doduše, zamiramo, zato što je rekao da je našao neke grudvice, kuglice u desertu koje nisu bili, znači zaista ih nije bilo, ali nema veze, okej, čokoladni kolač sam spremala za desert. Stvarno, ono, super je, ali je ručko pojio, tako da, ali ne, ajde, ono, mora nešto da pudi, znaš. Da je možda malo iskrenuo sve to, zato što je rekao da mu se nije dopalo glavno jelo moje, ali pojeo sve. Tako da me ostavio malo onako, šta ja znam, totalno... Pa šta si spremala? Spremala sam krompir, kukuruz, onda za dekoraciju stavila, izrezbarila sam paradajz, znači to sam prvi put uradila i ispržila sam kao karabatak, batak, meso. I on je rekao da je to uobičajeno jelo i da mu se to kao ne dopada, tu je nešto promrmljalo, sve je pojao. Ne znam da li je, šta znam, dobro, to nije baš tako prošlo dobro, ali zato je desert pohvalio koji je možda bio čak direktno iz kutije i verovatno to neko drugi spremao, a to je bio sladoled sa dve piškote i to mu se mnogo dopalo. Konkurencija je dosta jaka, pa šanse za pobedu su mi 50-50. Da, za dekoraciju mi je ono kao rekao da je super, jedino za hranu, baš nešto nije bio oduševljen, jedino za taj desert. Ne, mislim da uopšte ne nije bio ono sam nečem, da kažem da smo ga baš zaprepastali, nečem da si prijatno iznenadio tako nešto, onako mislim, šta je mogla da očekuje ovaj... Spremala sam morske plodove, teljetele i morske plodove, nisam, isto nije bilo ja nešto za aktoru sam. No, no. Mislim da mu se dopalo predjelo koju su svi bilo najlakše u brusketi, to je to. Ja mislim da se on proveo kod svake devojke podjednako dobro, ali da će biti presudno ono što se njemu bude najviše dopalo kod neke. Kaži mi, pa šta si vam spremala za glavne jelo? Pa za glavno jelo, piletina na azijski način, ovo tipa rice, soje, bambus, piletina, tako, neke stvari. Mislim, bitno da mu se dopalo. Sad, rekao je kao ne smetamo što nema predmeta, pošto je jelo sasvim dobro. Čini mi se da je iz priče najbolja kuvarica bila Grozdana, imala je neku specifičnu hranu koja mislim da se i njemu svidela. Konkurencija je izuzetno jaka. Inače, ovako baš je dečko šarmantan, sladak, kažemo šta pa što nije viši. Sviđa mi se njegov pogled na svet, do duši mlađi, to sam tek postao ovaj. Ali da, ja isto mislim da bi ona bila idealna, pa mislim da bih se ja najviše obradovala pobedi jer devojke se prosto nisu pronašle s njim, a ja mislim da smo se nas dvoje baš lepo zabavili to veče i bila bih stvarno srećna na pobedi. Pa, dosta smo slični, ali opet se prosto se privlače, tako da... Pa naravno. Ne znam. Možda više ona, znaš? Pa ne toliko, mislim su godinama možda. Da, ja volim mlađe momke, on je rekao da ne voli starije devojke. Ali to ne znači da mišljenje ne može da promeni. Naravno. Ovako smo se poklopili, dečko je fin, kulturan, vaspitan, bio romantičan, to me oduševilo. Iz razgovora s devojkama zaključila bih da se najbolje proveo kod Anđele. Imali su onako zanimljiv razgovor, onako zezali su se, nije bilo nešto onako uštogljeno, bilo je baš opušteno. Zaista mi je bilo maksimalno prijetno, duhovito, šarmantno, karizmatično, ali opet nekako uplašeno, uštogljeno, nekako, znaš, bilo mi je čudan, kao da sam isprekada da prema što došlo, možda negdje ispred zgrade, znaš, ono kao, ali ne mogu da verujem da je kod tebe bio isprepadan, s obzirom da sam ja u ovom slučaju. Ne, kod mene bi onako malo, pa dobro, znaš kako, bila sam mi malo nervozna, jer nemam pojma ko mi dolazi, ko je taj neki dečko koji će doći, ali niti kako, znači ništa, iako sam ja nekako, ja sam zamišljala da će biti bar malo više, znaš, opušteni. Međutim, visina moja je, mislim, najveći problem kod mene. Mislim da ipak kod mene najviše bi je isprepadan, jer sam ja izgleda najstarija ovde. Pa ne ujedeš. Da, pa da, ali njemu ne odgovara da je devojka starija, pretpostavlja.
ispod njega. Ne, manje sigurnosti, ovaj, pa se uplašio. Pa moguće. Pa ne znam, što treba sadu. Pa ne znam, možda zbog nokeva, možda zbog streljaštva, ne znam. Znači, pa da, bili su neki komentari, ali ovo je opušteno, mislim, znaš, i dugi nokti sve mogu da rade po kući, tako da nema veze. Ali mislim, ovo je, ne znam, možda zbog streljaštva, možda zbog, ne znam, nije čaj. A znaš, je li bilo sklepati normalno sa vrata ili tako? Ne, sa vrata, posle ga se pomalo opustio, popet ono pomalo stuknuo, znaš. Bio dosta nesigurno, ja mislim, malo u sebe, ali ne znam, dečko, koliko smo skakali s pričom, ja baš nekog pozitivnog i dobrog iskustva s djevojkom, pošto nije održao ni jednu drugu vezu, ove, tako da možda zbog toga bio tako, ne znam, ali opet mi je bilo okej. Okay. Pa mislim da se nije najbolje proveo kod Aleksandre, jer prosto mislim da se malo onako, kako je ona rekla, uplašio. Ove, valjda je ona dosta toga pričala, ona vodila razgovor, mislim da se to njemu nije odgovaralo. Mislim da se Dragan najlošije proveo kod Aleksandrije. Mislim da nisu imali puno zajedničkih tema i da je bio malo uplašen kod nje. Ja mislim da ipak ti komplimenti, toliko komplimenata da pola od toga mogu da bacim u vodu. To nije tačno, sigurno. Ali vidi da si živa. Ali imao potrebe. Možda bi bio potpuno iskren. Ne, da. Ne, nije imao potrebe toliko da pričam o tome, ja ga pola nisam ni čula. Tako da, pa da, treba da pričam možda o nekim drugim stvarima, ali jako kratko o vreme da bi on bilo šta rekao. Dobro večer, dame. Dobro večer. Kako ste? Evo je lako. Evo na od srca. Ja, kako si? Dobro. Si dobro? Pazi, nemam ni Cetić, nemam ni Bumarića, nemam ni Vince, izvinite, ja makar ovo od srca sada radim. Ajde, prostit ćemo. Nekako mi se čini da bi se možda Anđa tu najviše razočarala ako ne pobedi, zato što bih rekla da baš onako fizički privukla i psihički je privukla dosta draga. Mislim da bi se najviše razočarala Ivana ako ne bi pobedila, zato što je fizički najskladnija s Draganom. Ste dobro? Jesi, naravno. Odlično. Ćemo ponavljati nešto ili? A, od mene? Pa ja nemam što da kažem. Sve je bilo božanstveno. Malo smo se smijali, malo smo se stavili. Pa ponekad smo malo bili i ozbiljni. Možda previše. Kod Anđele. Ali dobro, svakako imala je onako jednu malu nezgodicu. Hleb je malo bio. Stavim. Pa bit će sljedeći put malo bolje. Sljedeći put, može. Da. Pa to je savršeno. Ništa, kad ćemo se dogovoriti onda. A kad se završi, pa to... Šalim se, šalim na stranu, stvarno mi je bilo simpatično, mogu baš tako da kažem, pošto imao iskustvo sa jednom starijom damom od sebe. Naravno. Koju mogu da pozovem tako nekad, da mi da neki savjet ili... Iskustvo je čudo. Neko si me naučen rodio. Naravno. Ako, dragi Grozdane, tu je već bilo... Bilo mi je gusto. Dobro, nemoj što tako. Prvi utisak. Zdravo. Gledam da li treba da imam nešto dole ili... Sam se svakako. Je veliki čovjek, u svakom smislu. Svako voli da pobedi, ali zbog velike razlike u našim visinama, mislim da neću pobediti. Hrana koju ona koristi mi se jako dopada, zato što vodi računa o ishrani. Malo prilično, ne mnogo kalorično, ali neki egzotični začini i to je to. Mislim da smo se Dragan i ja dopali jedno drugome, ali za nešto zbiljnije mislim da fizički nismo adekvatni. Što se tiče gospođe Stone, bila je malo pijena. Malo pijena. Ali je bilo dobro svakako, hvala ti na ljubavnim savjetima i... Nema na čemu, u svako dobro dan. Prijatno društvo uz tebe, bi svakako dobro došlo. Ako ipak pobedim, pa mislim da će ostati na prijateljstvu i da ne vjerujem da bi bilo nešto više toga. Ivanice? Ja te neću voditi nigde, očekujem da ti mene negde vodiš. A ja tebe dovodim. Pa znaš kako vodim. Dobro, dobro, razmislit ću. Brusketi sa paradajzom, belim lukom, pesto za mezi, bilo je baš ukusno, glavno jelo. Tagliatelle, pasta i to. Manje još neću voditi računa sljedeći put kad dolazi kod tebe. Neću da se gojim, pazi šta radim, ali svakako društvo sa tobom je baš onako
tako nešto meni ne odgovara. Ako ne pobedi, mislim da će se najviše razočarati Ivana, pošto je najsličnija njemu. Sve u svemu, ovo je bila jedna zanimljiva nedelja za mene i nadam se i za vas. Naravno. Došao je trenutak da izaberem jedna od vas četiri. Nadam se da nemate ništa protiv. Ne, naravno. Slobodno. Pa ja mislim, nadam se da ne grešim, da ta osoba može biti izabrana. Do mogu srce ovako. Naravno. Dragan je izabrao Ivanu, mislim zato što su se baš nekako onako našli, mišljenje, razmišljenja. Njoj odgovara da dečko nije stalno tu, devojci je potrebno prostora, slatki su zajedno zaista bilo kao lep par, tako da mislim da su se baš našli. Simpatični su, izgledaju zajedno mnogo lepo, mislim da imaju šanse da budu par. To je bilo za očekivanje, po godinama su približni i fizički su skladni, mislim da su se našli. Ivanu sam izabrao prvenstveno zato što mi se fizički dopada i imamo dosta zajedničkih tema. Mislim da je osoba pored koje bi mogao da funkcionišem i mislim da smo donekle idealan par. Pobjedala sam i jako sam sretna zbog toga. Jako bih se razočarala, to nije bilo tako, prosto bilo mi mnogo lepo i zadovoljno sam. Baš prijatno mesto, jako je lepo. Dobro, jako mi je drago što si me izabrao, ali bih hvala da znam šta je to što je presudjelo da ja budem izabrao. Znaš kako, prvi susret na vratima, meni su iskreno ostavili onako bez daha, zato što je prosto to što ja zamišljam, da imam nešto pored sebe, znači ne nešto puno ogromno, naravno neke prethodne devojke su bile nešto više, nešto manje, što meni naravno ne odgovara, ali ti si baš onako pomeri, što bi rekli, okice, to mi se onako baš mnogo dopalo. Ali to je bio samo izgled. Naravno, da me privuče, sad kasnije sam se već uverio. Dok je večera trajala, to je već bilo sasvim nešto drugo. Bukvalno kao da slušam sebe i to mi odgovara. To je presudilo. Baš mi je drago, nadam se da kuhinji me nekako udala tu. Pa dobro, kuhinju možemo onda popraviti nekim drugim putem. Pomoći ću ti svakako, tako da nećeš imati problema. Reci mi tebi, rekli si da ti je drago. Jeste, jako mi je drago, baš sam bila srećna. Primijetila sam da je Anđela bila isto jako zainteresovana. Pa mi se ona nadala, ali... Da, čini mi se, ali baš sam srećna što si me izabrao i mislim da bi ok funkcionisao. Mislim da nisam pogrešio što sam baš nju izabrao i mislim da je osoba koja mi potpuno odgovara. Dobro večer. Hvala. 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 Hajde da izmenimo nešto. Prošli put je bila mediteranska kuhinja, a sada šta ćemo sada da radimo, no? Vi na dom se odlučili? Da. Dobro. Pa ja bih pirinu što možete uzvoditi. Dobro. A za mene pohvalne lignje u srpnom sobi. Koliko ljuti samo? Pa, ne mnogo. Ne mnogo. Već vam reći nešto za prilog možda? I ste vi pirinu što možete? Ne, samo pirinu. Bele. Dobro. Nešto za pite? Pa može. Ne, možete za pol. Može, za ne. Dobro. Hvala. Da. Od ovoga ne očekujem za sada mnogo, pre svega nadam se dobrom druženju, a ostalo ne može da se planira. Bilo bi lepo da bude nešto posle. Mislim da je razgovor možda bude potpuno opušteno. Da, ne, da, ne, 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 baš je bilo malo nezgodno. Jo, ja sam imala užasnu tremu. Užasnu tremu, prvo nije konkurencija, boga mi nije bila tako loša. Ne znam sad, verovatno da si... Pa dobro se, znaš, kako manje više. Ali ja ne, nisam činila onako. Imala sam dremu šta će biti, želala sam baš da budu. Dobro, meni je to bilo nezgodno, nisam znao šta će me čekati u stvari. Kad sam došao i kad, dobro, samo taj susret. Pa ne znam, ne bih sam nazvao da ti ja ne daj mi nešto da ti pričam, da izveze neke bajke, ono kao ljubav na prvi pogled, bukno. Zato što, kad sam te ugledao, kao da me nešto onako ozarilo.
razgovarali smo mnogo opuštenije nego kada je bio kod mene prvi put na večeri. Sada smo već znali kakav je ko, pa smo se lako uklopili i razgovor je tako baš fin. Pa reći mi, inače godine bitna stvar. Pa sad sve zavisi. Pa znaš kako, da li bi ti sebi mogla zamisliti sa nekim tvoje starih 10-15 godina u tebi? Pa dobro, svakako ja nisam neko ko vodi računa toliko godina, svakako da ne volim neke velike razlike. Ali... Kako nije? Pa dobro, ne znam da li imaš one predrasude da žensko treba bude mlađe, starije, ne znam. Pa možda da, možda da. Da. I to je opet... Pa dobro, vjerojatno da i to presudilo. Pa naravno. Večera sa Ivanom protiče divno, imali smo dosta zajedničkih tema. Ne znam, ne volim da vidim to ime prenosi, pa ima nakita na sebi, znači dosta nakita, ne znam, ajde da ima ukusa, ne znam, po meni ona nema ukusa. Ja više volim ovako nešto diskretno, moram da pohvalim na mobilu s tijem. Prelepo. Hvala, hvala. Ne znam sad ko je birao, da li ti ili možete bivši dečko ili možda tata ili mama, ali... Nije bivši dečko, ali je poklon. Nebitno, uglavnom, na tebi je sao sve. Hvala. Ovaj, no, ti to... Baš me jednako dođe se njim pripremali, no jedno smo najde, ono to je rutinski, ovaj, sad ćemo da odradimo to i... Ne. Pa dobro, svakako je. Aha, a ovaj... Mislim da mnogo sudiš na osnovu. Volite. Hvala. Na osnovu fizičkog izgleda koji mnogo slučajeva baš se ne pokaza sa onim unutrašnjim to... Ne, znaš kako, na primjer, ona je stvarno ok, da misli slučajno, rođenje što na isti dan. I opet to je divno. Gledaj, evo, i samo, dobro, naravno, razlika je godine dana između nas, ali baš bukvalno... Čekaj, ona je mladija ili starija? Ne, ona je starija od mene. Ja sam 24, ona 25, i bukvalno ono sad kada pričam, znaš, nekako to da gledam sebe tamo preko puta, znaš. I stvarno je, ne znam, nekako bilo mi malo neugodno, dok naravno, kažem, to mi je jedino odbilo. Da je možda bio neki fizički izgled drugačiji, možda nešto, ne znam, nije ono po mom ukusu, tako da, naravno. Izgled taj koji je presudan, ne presudan, stvari, karakteristike su te koje su presudne. Izgled je samo, ne znam, Dobro, nešto ste privući, odbiti, zainteresovati već. Upoznam, Gotovo sam siguran da će između mene i Ivane biti nešto više od prijateljstva. Ona je osoba baš onako kako sam tražio. Ustite za klopak. Hvala. Hvala, hvala. Ne mogu ja da se prilagodim onako kao što ste ovaj... Na večer, za dežet meni. Zajedno, šta misliš? Evo zvoj pribor. Hvala. Zvoj. Ovo. Rekao sam ti da ne volim te sastanke na slepo i sve te nezgodne stvarčice, ovaj, a on me tera. Ajde probaj. Malo je falio da se posvađam. Ali sad vidim da bi pogrešio. Da, nisam. Drago. Večer u restoranu je bila predivna i vreme koje smo provjeli tamo bilo je super. Probala sam plodove na svakakve načine i mogu biti jako desno. Ona mi se svidjela oko tebe isto. Ne bi ti mogla ovako, na tebe, pored mene. Mislim da ova emisija poslužila i ja se iskreno isto nisam nadala da ovako nešto može da... I da ti prosto pronađe osobu koja ti odgovara, jer imaš samo 4 devojke i male verovatnoće da ti prosto tako poklopi. Jako sam srećna što si mi izabrao i što si mi dao priliku da ti pokažem da bi možda mogla između nas prijatelj svoje emotivne veze. Nije bitno uglavnom da se druženje nastavi. Ajde mi da potpuno, na primjer ovako kao prijatelji, ali ja sam naravno za neku vezu. Ne neku. Možda malo dođe. Dobro, svakako. Treba pustiti vrijeme da odmoći, ima vremena. Ali mislim da je ovako nešto učinilo da imamo priliku da se malo bolje poznamo. No, neću biti da, nužno je problem. Jako mi se sviđa. Probaj malo ovo moje. Pa evo da probaš ti moje. I samo da... Ne, evo se jednom skočim. Što ti mi spojimo malo, senjire, pa da...
Sam put iz jednog, ne? Pa, ti si moju kuhinju probao, ja mislim da je sad vrijeme da ja probam tvoju. Ivana je u jednom trenutku predložila da joj spremam večeru. Vrlo rado ću pristati na to i naravno da hoću, potrudit ću se i baš onako da bude nešto romantično i njoj slatko. Šta voliš da kuvaš? Šta ti je interesantno? Koje kuhinje najviše volim? Znaš ako posle tvoje, sve ostale ne vidiš. A da, to je šta. Hvala. Jel? Zvali ti prijatelj još jednom. Hvala puno. Mislim da je osoba pored koje bi mogla da funkcionišem i mislim da smo donekle idealan par. Reci mi, šta je to što jedeš? To osjećamo kroz banane. Ovo je mango. Već je oblikovan. No, spokojne banane, ovo je neke vrste kao tempure, slatke tempure. Sa karamelom. Ne znam kako se čini. Jako mi je ukusno, baš. Nisam imala mnogo prilika da... Ovo je ananas, pokojni ananas. Nisam imala mnogo prilike da probam ovako ove blagoslice. Kaj sam misliš, da smo uspjeti ti zajedno da... Da napravimo, ne? Ne znam. Moramo probati. Samo ne znam. Kuhinjom možeš osvojiti, to je svako. Onda se zezmo. Recimo, preferiš svako nikad vino, ne znam. Večer je tako. Da se pravno praktikuješ. Ne baš često, ali dobar obrok. Volim uz ribu, najčešće uz ribu. Kako smo djeli svako kao... Djevojka koja je baš obožava. Možete prodavati ribu, ribe, specialitete, pa ovako mogu da probam nešto napravim. Od ribe, pa... Ja bih voljela. Rado bih probala. Ne moraš mi odmah reći, nego posle par dana.